Zdravo, reci nam kako se zoveš i nešto više o sebi za one koje te ne poznaju. Toliko me ljudi zna da dajem sad intervjue tako što se predstavljam. Pa Filip Ugrenović, voditelj na Radiju 3 i stand-up komičar, tako me najviše mislim, ljudi zna. Radim kao scenarista, kao event host, copywriter s vremena na vreme. U principu, završio sam FPN, tako da radim sve sem ono zbog čega sam se školovao. Nije da te ne znaju ljudi, nego naš koncept emisije je takav da se gosti sami predstavljaju, ko god bio. Obojica tako. Do sad su tako uradili. Ej, šalim se, ja. Tako znači, gotovo intervju. Ovako, prvo pitanje za tebe je onako, udarno. Bio si redovan na protestima u početku, pa si prestao da dolaziš. Kaži mi zašto si se uopšte odlučio da dolaziš i zašto si odlučio da prestaneš da dolaziš? Pa pazi, mislim, 95% ljudi koji su iz mog bliskog okruženja su na te proteste išli. I ja prosto nisam mogao ni sa kim da se vidim, da odem na piće, da odem u klub, da odem bilo gde, a da to nije protest. Na protestu je bila najveća žurka, na protestu su bili najgotivniji ljudi koje ja poznajem. I prosto sam bio prinuđen na taj način. A sad, sa druge strane, naravno da sam i sam želeo da budem deo nečega u što sam verovao da može da bude sigurno ne promena, ali određeni pokretač neke nove energije. Nažalost, do toga nije došlo, tako da je i moje bivstvovanje tamo bilo jako, jako kratko u početku. Mislim, moram da naglasim, znači ti to mene sad pitaš kao običnog učesnika protesta. Dakle, ja nemam blage veze ko su ljudi koji su to organizovali, niti znam, naravno, možda znam, ali u principu nisam bio na protestima kao neko od organizatora, dakle, jedan sam samo od 15.000, 20.000, 5.000 učesnika, zavisi od veće. Dobro, a da li to sad, znači da si išao to samo zato što je bilo toliko hiljada i hiljada ljudi, zato ne, što pa su tvoji bliski ljudi išli tamo, nego i iz ličnog uverenja? Išao sam iz ličnog uverenja zato što sam zaista negde u početku posmatrao te proteste kao način da mladi ljudi prvenstveno, ali i mnogo slatkih starijih ljudi, kaže nešto što je suprotno mišljenju većine. Jer, mislim, jasno da većina nije u pravu. Eto, rekao sam. I mali milion puta se dešavalo da u istoriji da većina nije bila u pravu. Ja sam negde duboko ubeđen da većina ovde kod nas nije u pravu. I eto, išao sam zbog toga što sam želeo da se čuje naš glas, da se čuje glas neke normalne ekipe, nekih normalnih ljudi. Ne kažem da ovi drugi nisu normalni, nego prosto mi nismo narkomani koji su lutali gradom. Mi smo normalni ljudi koji radimo poslove, koji živimo dobro ili loše, ali kojima je stalo da se neke stvari ovde promene. I iznad svega, ja sam išao na te proteste zato što sam verovao zaista da se na tim protestima nalazi ona ekipa ljudi koja je protiv ove vlasti, ali koja je i protiv prethodne vlasti. Dakle, jedna nova ekipa ljudi koja je spremna da sa nekim novim ljudima u politici neke nove stvari donese. To zapravo jeste bila neka nova ekipa ljudi, ali o tom potom. Dobro. Kaži mi, neretko u svojim emisijama i u stand-up nastupima, jel da, ukazuješ na pojedine društvene probleme, da li indirektno, direktno ili kroz šalu. Kaži mi, koliko misliš da je to važno? Pa, znaš kako, to preko emisija ne, tako da mi je drago da si upravo rekla da me ne slušaš nikad. Slušam, ali na YouTube-u, ja spavam, šalim se. Ko ti je ova mala? Ne, tokom emisije ne, zapravo nikada. Dakle, emisija je nešto što treba da bude objektivna i što treba da bude prosto tako da se obe strane negde pokriju. Dakle, ja mogu da govorim u emisiji o gužvama u gradu, o tome na koji način... O problemima u GSP, u ovome, onome, dakle, o konkretnim o nečemu, stvarima, znači to sam sigurno da muči apsolutno svakog građanina ovog grada. O protestima, naravno, ne možeš da ceo grad stane da ti ne kažeš na radiju, ljudi bit će očeras protesti, ako negdje idete bit će gužva, ili ljudi bit će očeras protesti, ako hoćete nađete lepu devojku idete tamo. Mislim, znaš, nešto mora da se pomene, ali nisam ja u varijanti da dižem revoluciju preko radija, ne, nikako. Dakle, radio treba da bude objektivni medij koji je tu da radi neke druge stvari. Sa stand-upom je već drugačije, stand-up je negde moje razmišljanje o stvarima koje me okružuju, predstavljeno na duhovit ili manje duhovit način. Zapravo predstavljeno na manje duhovit način, gde zapravo neki moj stav
o određenim društvenim problemima, ovo iskazujem na ovaj ili na onaj način, nekad se to svidi ljudima, nekad ne, ali kad kažemo društveni problemi, i u slučaju radija i u slučaju stand-upa, naročito u slučaju radija, to nisu društveni problemi u smislu Vučića ovo, Vučića ona, naravno, ja nisam čula da si ikad spomenuo. Koga? Pa, Vučića. Aha, znala sam da ćeš tako da govoriš. Da, društveni problemi mogu da budu mnogo širi nego politički problemi. Zašto? Veliki društveni problem je što, ne znam, stare zgrade ovde u centru grada koje su prelepe i koje su bukvalno kao one u Beču su uništene ovim klima uređajima. Društveni problem je to što svaka politička stranka, ali svaka politička stranka koja ima plakate, oblepi ceo grad i to ne skine posle izbora. Društveni problemi su to što na javnom servisu koji mora da pušta dečiji obrazovni program ide najveći treš od dečijeg i obrazovnog programa. Znači, to je, osim ako nije repriza nečega što je dan urađeno. To su društveni problemi i na te stvari se uvek ukazuje prvenstveno. Jer negde mislim da ako želimo da menjamo političku sliku u zemlji, a to se zapravo i pokazalo, moramo prvo da promenimo te neke stvari u našem okruženju. Ja se sećam 5. oktobra, bio sam klinac 12 godina, ali sećam se da je bila varijanta da su se ljudi menjali. Dakle, nije to što je došao Đinđić sa Koštunicom, ne, dakle, to je periferna stvar. Ljudi su tad bili za promene, ljudi su tad rešili da, ljudi su tad prvi put, ja sam prvi put tad kao klinac, posle 5. oktobra, uspeo da ostavim bajs ispred zgrade, da mi majka ne kaže, unosite unutra, neko će da ukrade. Znaš, potpuno sam smeo da idem noću sam kroz park. Ta promena je nešto što nam je ponovo potrebno. Nažalost, zbog ljudi koji su došli 5. oktobra, takvi nikakvi takvi su, desilo se da moramo ponovo se iz početka i da, nažalost, moja generacija mora ponovo iz početka. Nažalost, da. I tvoja, ništa se ne sikide. Da. Pa na to sam i mislila, znači na pojedinačne društvene probleme, ne aludirajući konkretno na nekog političara. Naprimer, na kog? Naprimjer, na kog, onaj koji se ne sme imenovati. Ali u samom stand-upu imaš mnogo više prostora za neki lični stav i subjektivnost. Naravno. Za razliku od objektivnog radija. Mislim, mogu ja da budem sad mangu pa da to radim na radiju, ali neću prosto. Neću da iko percipira mene kao neku osobu koja je tu neobjektivna ili na nekoj strani. Dakle, ja kao novinar hoću da budem objektivan. Školovao sam se za to i dalje se obrazujem za takve stvari, dakle želim da budem apsolutno objektivan i realan i u tim stvarima. Stand-up je nešto sa druge strane gde čovjek apsolutno ne sme da bude objektivan i zato u stand-upu govorim i neke druge stvari. Dođi u principu na nastup, pošto nikad nisi bila, kao što nikad nisi ni slušala emisiju. da, nikad. I zoveš se Tamara zapravo, ne Marijana. Jeste, lažem se predstavljam, tužit će me neko. Što se tiče audicije, šta ti je donelo učešće u ovom show programu i šta misliš o show programima u Srbiji i o reality emisijama u Srbiji? Pa, mislim da šta, u principu nek postoji sve. Znači, što se mene tiče, nek postoji sve, nisam uopšte jedan od onih moralista koji su u fazonu to ne sme da postoji, to ne sme da se prikazuje, ne, brate, slobodno neka postoji. Jedina razlika između nas, na primjer, nekih europskih zemalja je što takav trash sadržaj gde, ne znam, ono, kurva jaše bivše kriminalca i sadašnje kriminalca i gde se dve matore babe koje su nekad bile peveljke u pokušaju, a sad su ništa, tuku, može prikazivati na kablovskim televizijama i to je to. I to je okej. Nacionalna frekvencija je nacionalno blago i postoje mnogo razlog zašto je tako, o tom se uče 4 godine, ne mogu sad sve da ispričam, ali na nacionalnoj televiziji to ne može da se vidi. Talent show program je nešto potpuno drugačije, talent show program je super stvar, naravno u slučaju da znaš da to iskoristiš. Neko je napadao, osjećam se Tasa od Cveta, mislim, bukvalno se traži ponekad samo razlog da se napada neko zato što je vlast, ne možete kako. Dakle, Tasovca smo imali razloga da napadamo zbog mnogih stvari, ali nekoga je napadao jer je bio učesnik realitija. Nije, brate, Tasovac je bio žiri u talent show programu, to je nešto potpuno drugačije. Da, potpuno drugačije. I to u najkvalitetnijem talent show programu. Podelila sam to u kategorije, znači drugo je show program, drugo je reality. Da li si nekad bio pozvan da učestvuješ u realityu i kako si reagovao ako jesi, a kako bi reagovao ako nisi? Da, jesam, sad ću ti kažem to, ali što se audicije tiče, sama koncepcija emisije trebala da bude drugačija. Dakle, kada smo se mi prijavljivali i kada smo to dogovarali, koncepcija je bila drugačija. Nažalost, na kraju sve ispalo kako je ispalo, ja sam zadovoljan, što mislim, realno, posle toga sam dobio i neke druge poslove, počeo sam više da radim i unapredio sam svoj nastup, danas to izgleda jako, jako ozbiljno, ljudi koji imaju mnogo više iskustva su to jako, jako pohvalili, mislim, ajde da budem realan, stvarno jeste tako. Tako da mi je donela
dobrih stvari. Imao sam transfer blama od gledanja sebe u nekim trenucima i ima mnogo razloga zašto je tako bilo, ali dobro mislim, znaš šta? Ali bože ono, moj, pa, dešao se. Mislim, negde moraš da kreneš, ono, očigledno da niko nije ponosan na celu svoju karijeru, ali u nekim trenucima si glup da nešto ne znaš, sad nešto znam, da li bih opet to radio isto ne znam. A ovaj, dobio sam poziv za učešće u jednom letnjem realitiju, pre, pa da, posle audicije. Mislim, M je neviđena glupost, M je totalno mala kinta, a M mi tada nikakva kinta nije bila potrebna, jer stvarno to leto posle audicije sam radio non stop, tako da, stvarno bi bilo super, previše. I ne, mislim da nikada ne bih mogao da kažem ne bih nikad, to ne bih nikad, znaš kao... Sve ima svoju cenu. Ne, nego sad imam 29 godina, znaš, blame ovde u studentskom parku, kao super mi je, ovaj, nemam decu, nemam ženu, nemam devojku, znaš, kao mogu da računam sam na sebe, eventualno na svoje roditelje, svoje prijatelje, mislim u tom nekom smislu izdržavanja. I što bih išao, ne pa da mi napmet, ali kao u jednom trenutku u životu ću valjda imati ženu i decu, valjda će se neka preveriti pa će mi dozvoliti da je to napravim. I ako će da se desi tako nešto, onda, ove, znaš, onda više nikakvih kompromisa nema, da bi se tvoje dete dobro školovalo, da bi tom detetu bilo do jaja u zemlji, tako je ova, ja ne planiram da idem iz ove zemlje, onda, znaš, ponekad moraš da pojedeš ko zna šta, tako da ja sad ništa neću da kažem, ko zna šta ću jesti za 15 godina. Tako je. E sad da vidimo koliko ja nisam slušala tvoje emisije. Evo ovako, imao si priliku da u svojim emisijama nedavno ugostiš, recimo, Saleta Sedlara, Aki Rahimovski, Vukašin Marković, Kiki Lesandrić, Marko Luis, Elemental, Branko Đurić i tako dalje. To je samo nedavno. Kaži mi, ko je na tebe nekako ostavio najveći utisak, sa kim ti je bila možda najveća čast da razgovaraš i koga nisi ugostio, a voleo bi? Znaš šta, ovo je taj novi program Radio 3, imamo 20 emisija u ovoj sezoni. U sledeći će biti više, pošto se sve završava sredinom jula, mislim, ja ne znam kada će biti emitovano, kada ćeš ti to dečko da montiraš, ali sredinom jula se sve završava, bit će ukupno 20 emisije i u ovoj sezoni meni je stvarno najveće oduševljenje bio Marko Luis, zato što sam tad imao priliku da preslušam njegov album. I to je stvarno nešto mega brutalno. Odlično radio. I meni se izuzetno dopada. Ali odlično radio. Ja stvarno ne znam u poslednjih godinu dana ko je izdao bolji album na ovim prostorima, znači na prostoru bivše Juge. Tako da, to mi je stvarno bila velika čast. Naravno, mislim, kad dođe Ahi Rahimovski i krene da ti ispriča neke priče koje nije pričao nikad pre, a traje 40 godina, naravno da si ponosan, mislim, ne možeš da ne budeš. Ali Aki, ja sam negde intervjuisao već 3-4 puta pre ovoga, znaš, i negde više ovo je neko novo iznenađenje za tebe, je, neko, znaš, novo otkriće, da. Pa mislim i njega, i Belana, i Milana iz Nevenih beba, mnoge velike face sad već, ono, ljude koji mogu da napune prostor sa desetinama hiljada ljudi. Sam već intervjuisao i negde znam već otprilike kako treba sa njima da pričam, šta treba, šta bi možda trebalo da prećutim, tako da, znaš, tu nije toliko uzbuđenje, ali za Marka sam baš bio mnogo oduševljen i mislim da će Sale Sedlar imati takođe brutalan album, obećao mi u emisiji do kraja godine da će to biti, tako da mislim da i njega treba pomenuti. Dobro, čekat ćemo i mi da čujemo to, ako se probudimo. Pa mislim, ja negde sam pričao sa njima, očekujem da stvarno lik okači na YouTube sve pesme, mislim, to je baš bilo gotivno. Super, super. I eto, moje pitanje je baš vezano sledeće za Marka Luisa. Ono što ja nisam znala, ima čula sam... Ima dete, devojku, smiri se. Ne, nije zato, ja hoću da kažem sledeće. Što ja nisam znala, čula sam u tvoje emisije, jeste da je i on nastupao na Knezu više puta sa svojim bivšim bendom. I rekao je da je najiskrenije kad muzičari sviraju na ulici. Rekao si mi pre ovog snimanja da si i sam pogledao neke od naših emisija iz serijala, da, Ulični umetnici. Neće biti samo svirači, za sada jesu samo svirači, ali bit će i drugih. Šta misliš o problemima uličnih umetnika? Eto, mi smo ukazali na neke audicija, se održava samo jednom godišnje i to stvara ogroman problem mnogim umetnicima i većina njih, koliko smo mi čuli, nema dozvole, iako bi želeo da ih ima. Znaš, ako moram vam da te prekinem, ja znam jednog dečka koji je bio u bendu Spiritus Movens, a kasnije u Barki Dilo, možda i dalje, nismo se dugo čuli, i oni su, ja mislim, bili ono vrhunski ulični svirači koji mogu da okupe ovakvu cugu 100 ljudi u Knezu. I znam da su oni super. Ali kakvi su problemi uličnih svirača? Ja ne znam.
ja ne znam sa čime se oni susreću, ja apsolutno ne poznam tu tematiku i sad... E, zato znaš, smo i rešili da snimamo. Znaš, ono, u Srbiji svako zna sve, znaš, kao moj tata koji je ono... apsolutna legenda što se tiče komercijale i što se tiče nabavke i prodaje svega ostalog, nije neki stručnjak za fudbal i nešto ga ne komentariše, ali zato 99% ljudi u Srbiji je u fazonu kao, ma bre, možeš ovako, svi znaju kako Đoković treba da se hrani, čovjek najbolji na svijetu. Znači, svi o svemu imaju mišljenje. Evo, ja stvarno nemam mišljenje u uličnim sviračima, sem da su oni odlični u tome što rade uglavnom. Tako da... O, sjajno, imamo svetlo, genijalno, možemo do kraja s njom ovdje. Da, rekli su da će Srbija da proceta i eto ti. Sve u svemu, znaš, ne znam šta bih ti govorio o tome, jer stvarno nisam upoznat sa tematikom. E, pa baš zato što većina ljudi nije upoznata sa tematikom, mi smo rešili da snimamo taj serijal i da ljudi malo upoznaju bolje te umetnike i vide sa kojim problemama se oni svakodnevno susreću. I nadamo se da ćemo nešto i uspeti da promenimo. Šerovat ću ovaj video, reci koji problemi da znaju ljudi. Šerovat ćeš, odlično. Kao prvo, audicija se održava jednom godišnje, to nije dovoljno izreklamirano po medijima. Ljudi ne znaju da treba da dođu na audiciju i kako da se prijave na nju. To što je audicija jednom godišnje leti dodatno otežava... To je neki stil uličnih svirača, na to misliš? Ne, to je druga stvar. Ovo je konkretno audicija u kojoj, tako smo čuli, u žiriju budu dva komunalca i jedan umetnik amaterski. To nije provereno, ali u svakom slučaju treba stručniji žiri, kao prvo, treba audicije da budu češće, po mogućnosti svakog meseca ili po ugledu na neke druge razvijenije zemlje da može uvek da se pošalje neka molba za dozvolu za sviranje ili neku drugu vrstu umetnosti i da može da se dobije dozvola na neki lakši način, naravno ukoliko osoba zaslužuje da nastupa uopšte. I samim tim rešili bismo problem umetnika koji jako teško dobijaju te dozvole i jako mali broj njih koji tamo nastupaju imaju dozvole i onda vrlo često dobijaju kazne za to. Dakle, mlate ih po džepu, većina njih zaista uživa u tome što radi i to je jako lepo. I vole muziku, vole umetnost i vidi se to na njihovim licima, vidi se su srećni, ali opet surovo je i sramota je da ih lupaju po džepu svaki drugi dan. To sigurno. Znaš, mislim, meni je jako žao što mi ovde nemamo tu instituciju gradskih legendi kao što smo nekad imali. Znaš, imamo toliko moćnih ljudi u istoriji ovog grada. Neki su sa nama i dalje, neki nisu. Znaš, od Jovana Bulja koji je bio legendarni policajac do danas Žike Obretkovića i Kaleta, gospodara vremena. Neverovatno je kako takvi ovi ljudi koji su simboli grada, zaista, su cenjeni negde u svetu. Znaš, ono kao, odeš, vidiš spomenik čovjeku, kao, ko je bio ovaj, pa niko ne zna kako se zove, ali on je tu stalno bio po centru i mi smo mu sad podigli spomenik, na primjer u Bratislavi je tako. To je baš čovječe, lepo. Pa to je prelepo, znaš, kao, mi smo onda u fazonu, neko mora da postane, pa nemoj da mi pričaš svašta, ono, šetao sam sa nekim strancima pre nekoliko godina i lik je svirao frulu ispod noge, ja kao, pa to je Pixi, on je to, i onda krenem da objašnjavam o njemu priču, pa sam pričao onda o Žiki Obretkoviću, kako u trenutku smišlja pesmu, kada nekoga vidi i ne traži pare, nego samo da se slika i ostalo. Ljudi su bili fascinirani. Vodio se neki ljudi iz inostranstva dole na Doročal da im pokažem ćošak gde je Jay počeo svoju karijeru, šibicarsku karijeru. Oni su bili oduševljeni tim. Znaš kao, mi ovde ništa ne koristimo, kao nama je ovde turistička atrakcija, ono... Fontana. Pa, mislim, fontana, da, kao... I između ostalog, isti ti umetnici su i turistička atrakcija grada, a od države ne dobije ništa. Ne kažem da... Dobro, nema veze, pozirat ću to. Ne, slobodno. Ništa ne krijem od javnosti. Nisi me zvala mesecima, sad si našla. Šalim se, ovo je Srđan Olman, moj kolega. Ćao Olmane, molim te da dođeš da daš intervju za Spiku. Eto, ajde, zovem te posle, izvini, neprofesionalno je sa moje strane što nisam isključio telefon dok dajem intervju. Nešto da si... Ovdje mi to ne piše, ali šta misliš o Ljubiši Preletačeviću Belom? Meni nije jasno prvo kako je moguće da ga je iko upoređivao sa gospodinom Šećerovskim. Dakle, čovjek koji je bio tako kakav je bio, služio je za šalu Milovanu Iliću Minimaksu, uglavnom i još nekim drugim ljudima.
on je jedno, Preletačević je satiričar. Da li je njegov humor dobar ili ne, to je posebna priča. Da li je njegov stav ili ne dobar, to je posebna priča. Po mom mišljenju je odličan. I zaista, znači, on je ostavio neki status dečko ili je, ne znam, neki screenshot izašao. Ako ne mogu ovi iz opozicije se dogovore, sad će Čika da im uleti. I uletao i videla se, mislim, ono, 10%. Malo su neki tu, ono, drugosrbijanci bili u fazonu, on uzima glasove Saši Jankoviću, on uzima glasove Vuku Jeremiću, pa, znaš šta, da sa tim Sašom Jankovićem nije bio Šutanovac na prvom mitingu i da ga nije snimala kameru 27 minuta 7 puta, i da taj Vuk Jeremić ima malo realniju kampanju, ne bi mogao Beli da mu uzme glasove. I da je opozicija bila ujedinjena, ne bi Beli mogao da im tek tako uzme glasove. I na kraju krajeva da se pojavio neko nov, dakle, Janković jeste bio nov, ali oko njega su bili stari ljudi, mislim, Borka Pavićević i Srbijanka, ajde žene, više sklonite se. U svakom slučaju, poenta priče je da je Beli bio jedan novi tip, koji je zato osvojio 10% glasova, ljudi su ovde željni novih ljudi, kakvi god oni bili. Znači, da li bili neverovatno duhoviti i oštri u toj kritici vlasti kao Beli, ili bili potpuno sumanuti kao Miroljub Petrović, ljudi ovde hoće nove ljude i više im je dosta i Šešelja, i Vučića, i DS-ovaca, i svega, i jau, au, ali sam preterao, znači, dobro. Uvek možeš na radiju da se oglasiš, da hoće neko da te kidnapuje. Da si me drugirala ili tako nešto. Da, pa ja sam kriva, sad najbolje. Novinari, ako si nešto naučila u ovoj zemlji u prethodnih 5 godina, novinari su uvek krivi. Novinari, pa naravno. A ja nisam ni novinarka. Učim se. I to je moje poslednje pitanje. Imaš li neki savet nama, mladima, recimo, nazovi novinarima, koji ni nisu novinari zapravo, ali se trude da urade nešto korisno? Pogledajte film Una. Pogledajte šta je Šerbeđija tu odlično izrekao o tome kako se uči novinarstvo, a ako imate malo više vremena s obzirom na to da su ispitni rokovi, pročitajte knjigu i tamo ćete još detaljnije da upoznate i ljubav, valjda, ako je do sad niste upoznali, zato što je jako teško, ali ako je tek upoznate, ta knjiga će vam pomoći, a ako želite da zavolite novinarstvo, to će vam takođe isto pomoći. Imajte na umu da sjajni novinari koji su radili u ovoj zemlji, makoliko kontraverzni bili, kao što je, na primjer, Aleksandar Tijanić, uopšte nisu završili fakultete i završavanje fakulteta ne znači ništa. Formalno obrazovanje za novinara ne znači ništa, ali suštinsko neko obrazovanje, ta ulična škola, uslovno rečeno, taj broj pređenih kilometara, ta količina informacija koju imaš, ona ti itekako mnogo znači. I jako bitno, dragi budući novinari, nije novinarstvo samo istraživačko novinarstvo, nije novinarstvo samo da morate da imate neke specijalizovane emisije o ratnim zločinima, pravima homoseksualaca i sličnim stvarima, ne, nego novinarstvo je i izveštavanje o kulturi, novinarstvo je i izveštavanje o zabavnim događajima, novinarstvo je i izveštavanje o noćnom životu, novinarstvo je i izveštavanje o sportu, dakle, novinarstvo je mnogo širok pojam i ako želite da se bavite novinarstvom, nemojte da vas neko sputava tako što će vam reći, ovo što ti radiš je bez veze, ovo se radi ovako kao što radi ova istraživačka novinarka. Mislim, na kraju krajeva ja to kažem, ono, kao mene su hteli da sputavaju posle Pinka, ako sam preživao Pink, a pre toga sam bio i na Happy-u, mislim, možete i vi da ispunite neke svoje ciljeve. Hvala ti puno na ovom razgovoru, nam ovo mnogo znači. Izgubio sam kredibilitet sa ovim Pinkom i Happy-em, ali dobro, okej, kao da nisam izgubio od prvog minuta. Pa nisi, što se mene tiče, nisi. Ajde, vidjet ćemo. Hvala ti puno. Ono montažni, da li možeš da se predstaviš? Ja sam Filip Ugrenović, to je bio Filip Ugrenović. Da. Imaš li bilo što da kažeš da te nisam pitala? Imam mnogo da kažem. Zato i radiš na radiju, zato sam dobio svoju emisiju. Ima 45 sekunde, još tako da... Da, pa ne, mislim, ono... Kako da kažem? Ljubav je uvek u modi, eto, to je to. Hvala ti. Ništa, hvala vam na pozivu. Thank you.